mog kolegu i ovog dragog čoveka, da li treba da predstavljam, Aleksandar Filipović, moje veliko zadovoljstvo, veliki novinar, pre svega showman, čovek koji je godinama na estradi, poseban pečat daje sa svojim tabloidom, sa svojim reportažama, sa svojom energijom koju je neiscrpna. Jako mi je drago da si danas kod mene. Prvo da uzvratim gostoprimstvo, jela, pošto si bio gost kod mene u emisiji Tabloid. Na moje veliko zadovoljstvo. Bilo je sjajno, dobra gledanost, dobar rating, a drugo, ja volim da pevam, volim da se družim, volim da dolazim u Beograd i veliko mi je zadovoljstvo što sam došao kod tebe. Znam da ćemo pričati o putovanjima. Tačno. Rekao si da spremim neke albume za slike, da spremim nešto. I mislim da ću malo i do Makarske da odemo, a možda i do Baščaršije. Do Sarajeva na ćevape i puno ćemo, ali ja bih voleo, pošto ovde je fantastično društvo koje ja jako dugo znam, obožavam da slušam Naksi radio i preko interneta i onu posebnu emisiju mojih 50 gde i uvek skidam kapu i kažem, Bože što je ta žena ambiciozna, pa to, da ne pričamo o gošćama, mojim plavušama koje su bile u emisiji Tabloid, znači ja se nadam da ćemo ti ja biti solisti, a naše drage plavuše back vokali. Tačno, ali ćemo biti blaženi među ovakvim damama. Ja sam od mojih prijatelja dobio moja CV foto knjiga, dakle moj život u slikama, gde su moje uspomene, mogu da pokažem nešto. Kako da ne. Mikane, samo da ti pokažem nešto. Evo, i moram odmah da se pokolim koliko sam smršao na večer paprika. Ovo sam, dakle, jeli, ja na brodu, mislim, pogledajte kakav bucko. Pogledajte te salčiće. Bucko zato što si tad mnogo rucko. Mnogo sam ruckao, nisam jeo ribi, nisam jeo glignje i tako dalje. I to je zapravo priča, hvala Anđelki i gospodinu Miodragu, koji su moje uspomene, evo, faza iz BK, to su moje drage gošće, dakle, sa BK televizije, evo, Ceca i to. Ono čime mogu u ovoj sezoni da se pohvalim je jedini čovek ispred koga je klekla Severina. Ako nađete nekog, da je ona u intervju, jel tako? Ako nađete nekog u to ime, nazdravlje. Halid Bešlić, Sanja Dolažal, jedino sam ljubomoran na vas iz radija, vi sve te goste imate. Ja se pitam kako oni uspevaju to, ja znam kako se ja globalno namučim. Ovo su, dakle, početci. Tabloid je bio 1996. godine. Dakle, on je bio oko toga. Sad, Mikane, da li ti... Čekaj, ko ti je uradio tako divnu tu knjigu? Dakle, to je moj prijatelj Miodrag iz Novog Sada i Anđelka, ali postoji iznenađenje. Ja za drage dame sam pripremio posle jedno iznenađenje. Postoje šolje sa vašim likom. Međutim, Mikane, ja se bavim obaveštajnom delatnošću i moji prijatelji iz moje CV foto knjige, moj život uspomena su odlučili. Da li ti smeješ da primaš poklone? Ne znam kako je to gospodin Nikolić, gospodin Vučić, ovo borba protiv antikorupcije, Dačić, kako su regulisali? Smeješ da primaš? Slušaj, ja smejem sigurno. To potpada pod mito i korupciju? Ne, to ne potpada. Mikane, ja inače se tebe sećam još sa Sunčanih skala s Gogom Sekulici. Gogo, vrati se na te staze kad si s Mikanom pevala pop. Elem, sećam te se sa Sunčanih skala, uvek neki stil Julio Iglesias, pa sećam se, jel tako beše sa Lidijom Vukićević da si... Tačno, Grand Parada, pa svašta nešto. Brene, jel, ja sam uvek retro u glavi vodio to. Dakle, moji prijatelji iz Novog Sada, izvoli, otvori, pogledaj moja... Stvarno iznenađenje. Ajde da vidimo, dakle, tvoj život... Pa ne mogu da verujem. Dakle, ti si čudo neviđeno. Pogledaj, molim te, on je stvarno čovjek genije. Sale, hvala ti puno i tebi i tvojim prijateljima. Ja ovo moram na tanane, to ću pokazivati danima. Pogledajte mu samo, hoću da pokažem ovu divnu. Pa tu ima i moje porodice, vidiš. Jel to? To su moji sinovi Slavko i Dražen, da, i moja supruga Dražena o kojoj si pričao. Jel ti vidiš zapravo koliko je to lepih uspomena? Makarska vidi ovo, pa ti si čudo. Ja samo mislim, svi ovde smo drugari sa Facebooka. Da, ovo su moji gosti, Đorđe Marjanović, Rada, Čobi, koji nažalost nije sa nama, i svi dragi ljudi koji su dolazili. Evo, vidi iz perioda kad sam se bavio manekenstvom, pa da će ovo sve nabavio, pa ne mogu da verujem. Čoveče, pa ovo je božanstvo. Televiziji bilo je upravo u tabloidu. Ja nemam reći. Ja sam prepoznala tu prvo. Mića Minimax me je prozvao dečko sa gitarom. Čisto da znate, i ti si to odabro za ovaj naslov. Imaš i ovaj manji, znači ovo je jedno da staviš u tvoje, a ovo ti je ova manja, dakle, knjiga. No comment, mislim, strašno. Jel može, mislim, postoje, Mikane, samo još 60 poklona. Pa čekaj. Ovo je, dakle, šolja sa tvojim likom. Ona je magična, znači, sipaš čaj, kafu i onda osvane Mikan Kozomora s gitarom. I gošće imaju, doneli smo i njima
po šolju. Slavko, molim te, naruči mi jedan čaj gore da osvanem. Da osvanem. Ivana Jordan za vas, ali pre toga opet Aleksandar, ja bih voleo da otpevamo jednu pesmu. Ukrašću te jednog dana, iz tog tako lijepog stana, odvešću te u svoj skromni dom. Ni bogatstvo, ni sreću ja ti pružiti neću, ali ljubav ćeš naći u srcu mom. Odvešću te putem svojim, da poljubce s tobom brojim, da ti vatre svoga srca dam. Ako ti nećeš njih, ako ti ne želiš to, idi dalje, ja ću ostati sam. Živiš u oblacima mala i do tebe ne dopire moj glas. Ljubav još nikom nisi dala. Vuk, ti već slutiš kakva sreća čeka nas. Hej! Ti živiš u oblacima bijelim, dođi bliže da čuješ pjesmu tu. S tobom bi želio da dijelim one male radosti u snu, one male radosti u snu. Ovo je specijalno bilo za vas, drage dame, pošto smo mi danas blaženi među ovakve tri divne dame i ovu smo pesmu posvetili vama. Jel mogu ja da nešto kažem kod tebe, a da možeš da kažeš šta god hoćeš. Šta god možeš da kažeš. Evo ovako, dobro, pa nekad emisije budu ispovedane. Ja mislim da je najveći uspeh moj, pre svega želim da dođem da biram ploče mojih omiljenih singlića, ako može i Ljupka i sve ono što niko nije birao do sada. Svi komplimenti Ivani Jordan ako treba za Beo Song prateći vokal. Samo jednom ja da budem na sceni. A sada Mikane, zarad malera, da se ne desi maler. Ali ovo je dobitak, da ti kažem. Jeste, dobitak je. Evo ide sliku, moja fotoknjiga, kakav sam bio na beka, kak je bio mršav, što bi rekla Štefica Cvek, kak je bio, pa se sad ubio se od ove dijete, 5 puta jedi, ubrzava metabolizam. Mikane, da te ne bije maler i Larry King i svi ostali, ja sam ti doneo nešto što ti fali. Znači, u životu, ovo sve živo lete. Vidi ti to. Ovo je šolja sa tvojim likom. Pa čekaj, ovde ne treba ništa vruće. Ne treba vruće. Ona je dovoljno vruća. Ovo je... Falilo ti je to u emisiji, znači da imaš šolju sa svojim likom. A nema šta, molim vas, umirite mi ovo. Sale, moram da ti kažem da će ova šolja, pored i ove druge, naravno, pošto se apsolutno... Šolja kad piješ čaj, kafu, pojavi se Mikan s gitarom. Biti nekako sastavni deo imidž moje emisije, hvala ti od srca. Nikad nijednom nisam kolegi rekao ni novi. Zumirite mi, molim vas. Ko su najdraži gosti, ajde reći ću kod tebe ekskluzivno. Sanja Doležal. Toliko divna, prirodna osoba, onako oduševljen kakva je. Petar Grašo, kultura. Halid Bešlić, Raja, primio nas u svojoj kući u Sarajevu, znači Josipa Lisac. Ja sam došao u 13 časova, ona je došla u 12:30. Znači, fantastičan profesionalac. Meni uvek draga, Neda Ukraden, porodično sa ćerkom i zetom. Zašto? Ja sam prvu ploču u životu dobio Zdravka Čolića i Neda Ukraden je pevala Drugarice, posadimo cvijeće, kuda vojska druga Tita kreće, ćeri moja, jel to taj? Kiša pala na... Danijela Martinović, prelepo čeljade, peva, ide mi u životu, ide mi, ajde samo Mikane još da vidim, ko mi je? Tanja Bošković, legenda, harizma. Jelena Rozga, jedna od mojih omiljenih plavušica, bižuterija. Vesna Dedić, omiljena koleginica. Iva Štrljić, da ne brojimo koliko puta bila. Evo, sestre Bekvalac prvi i poslednji put. Tanja Petrnek Aleksić. Kako bih rekao, kolege, drage, evo, Braja sa svojim zvezdama. I znači, kad bi se listalo, to je preko 3000 gostiju. Čekaj, zaslužio si aplauz. Svaka čast. I ovo znači da mi dolazimo jedno drugom u goste. Vi dolazite u mojih 50, a ja kod vas...
A slažem se, znači, ali da birate neku muziku, a ja na video zidu da puštam, jel može? Naravno. Tako da, poštovani gledalci, verite, danas mi nešto posebno kardio emisija, tako dragi ljudi... Aha, zbog mene, to pa ja čekaj, znači Vladimir je to da je, na koga li je mangup jedan... Pa na tatu nije tata iz krova. On je copy-paste, totalno, znači original. On je mali Aleksandar, znači Vladimire... Ovo je mali, da li vam liči, jel? To je ništa original Sale. I to me zbunilo. Jako je talentovan za muziku, zna već ove hitove od Severine do Nede, da se nađemo na pola puta. Strašno voli da peva. Pa sam si rekao da je jedna od retkih koja je klekla na kolena. Ali je lav u horoskopu, jako sam srećan što je taj znak, pošto ja verujem i u astrologiju i mislim, ja imam mesec u lavu, taj talenat za showbiz.